Četvoročlana porodica Đorđević iz Donjeg Majora kod Jagodine živi, jede i spava u sobici od 10 kvadrata. U sobi su 3 kreveta, šporetna drva, pod od blata, krov koji prokišnjava. Od osvetljenja jedna sijalica, a vodu nemaju. Žive od socijalne pomoći i dečijeg dodatka, a Miroslav i njegova supruga Violeta povremeno nadniče u selu. Svaka pomoć im dobro dođe, naročito zbog dece koje su željna svega. Ovoga puta pomoć je stigla od naših ljudi koji žive u Švajcarskoj. Bio sam u decembru mesecu i evo sada ponovo u julu. Prošli put je donacija bila novčana 450 franaka, sad smo sakupili 850 franaka. Zahvalio bih se gospođi Ilić Milanki iz Švajcarske, gospođi Zagi Vasić i Aleksandri Vasić. To su donatori koji su donirali ovaj novac i ja isto zajedno sa njima. Iako je mnogim porodicama potrebna pomoć, Dejan Mihajlović, rodom iz Jagodine, kaže da se odlučio za ovu porodicu jer živi u jako lošim uslovima. Vidite ovu kuću, sve oko nas ovde, to ne bih rekao da je baš nešto onako da može da živi jedna porodica. Postoji neka ideja da se možda skupi novac da se napravi montažna kuća, to bi njima sigurno najviše značilo. To je i bila ideja za ovaj put sada kad sam ja došao, iskreno da budem, puno se jakih ljudi koji su i imaju firme u Švajcarskoj javilo da će da pomognu i na kraju niko od njih nije pomogao. Sasvim su mi pomogli neki obični ljudi. To je ujedno i bio cilj, da se sakupi neki novac, ovo je bilo neki 4-5 hiljada eura koliko je bilo potrebno, da se napravi jedna montažna kuća, da se ovoj porodici omogući krov nad glavom. Đorđevići kažu da im ova pomoć mnogo znači, ipak najpotrebnija im je nova kuća kako bi imali normalne uslove za život. Puno sam zadovoljan i ja mogu puno da se zahvalim, samo dugo ne mogu, nemam šta dugo da kažem. Znači, hvalim, pa ko se jave još, ko se ja ne jave. Isto im hvala, ja takav sam. Što znači ova pomoć? Značimo to dosta, značimo se. Kako ćete da upotrebite novac? Pa lepo, šta nemamo, nemamo, mi ćemo kupimo i šta će, to ko ti je to? Nova kuća bi vam najviše značila? Najbolje, imam novu kuću, imam kupati, od deću kupam. To mi je najbolje, eto sve. A ovako nema ništa, ovako, modo je teško te. Sin Srećko završava srednju školu, a ćerka Marija ide u osnovnu školu. Sa osmehom kaže da bi bila bolji đak kada bi imala normalne uslove za učenje.